Nabiješ mi to lako ideš. E, to, vidiš neko drugo. Ma bolje uvo bre! Ljudi, da li ste svesni da ću danas opet da budem plav? Minja, šta da radim? Da budem plav ili ne? Aj ćuti sad, malo si rekla da mi... Ja sam tvoja žena! Ja sam želeo da se šišam na kratko kao Maluma, ćelavo skoro, i da budem blajkan plav. Ja svako treba da se šišam kod nekoga, tako da bolje se izblajkam sve da budem plav ili šta god, i onda tek da se šišam kako vi budete odlučili. Ja da sam mene da se ošišaš na kratko. Juuu, ja se ubijem ljudi. Nebitno, danas ćemo opet da se blajkamo i posljedno će biti sve moguće boje. Od ljubičaste, naranđaste, sve živo. Tako da ostanite tu. Ljudi, daj se barbam, ne! Hoću. Farbat ću se u plavo ako treba šišće na ćelavo. Anđela, daj neku malo živosti u sebi, daj života. Evo ljudi, posljednji put me vidite. Kao crnog. Bele, plašim se. Da staviš pored druge žene. Svi su znali osvijene. Ja sam već žut kao pile, ne znam da možete da vidite, ali već sam žut, vidjet ćemo kako napređu ovo, šta će se desiti, ja sam u šoku, gledajte ovo žutilo. Mogu da ti iznijem boju. Nije ovo krevet njen, ja sam tvoja živa lutka, ti moj seksi biznismen. Morate vidjeti ovu odvratnu boju, ja sam žut kao pile žuto. Pogledajte ovu plavu boju i pogledajte ovu. Prljav je gotov, znači žut sam kao pile, da. Znači sad ćemo opet da mažemo iz Anđela. I vidjet ćemo kako će biti, znači zamislite ovako da budem. Svesni da mi je koza spaljena. Skroz, znači sve sam uništio, sad ću svojom mamom da me šiša na ćelavo. Moram vidjeti reakciju, zvao sam mamom da me šiša, to sam nije stvarno užasno, ali vidjeti reakciju sad. Kakva mi je kosa? Taka sam. Sad, ovo što sam spalio, sad ću da se šiša. Na ćelavo, skroz. Pa Maluma. Ajde, ajde, ću ti. Moj stvarno me teši i ona kaže nakaza. Šta da radim? Ja sam znao. Nakaza. Mrš. Ne, bit će sve ova boja, ovako samo će prvi, a za ćelavo? A? Sam? Ne, sad će Ana da me šiša, možeš ti zajedno. Evo posljednji put plava boja i duga kosa. Idemo posle na ćelavo, ubit ću se putio. Ne, ja sam, zato što... Još prije više. Ajde, Anđela, dođi! Lele, plašim se! Namestite me lepo. Šišaš me na ćelavo? Šišaš me na ćelavo, da. Idemo kao mi šiša, ajde. Lele! Ajde, ćuti, Njela, reći mi tu. Nemojte mi otežavate. Ajde, Anđela, namesti mi lepo sad ovo, kad se ugličila tamo iza. Završen si, lepotom. Anđela, dođi kad si već upropastila mene. Nisu upropastila. Niko ne misli stvarno, se bavam te. Ajde, znači da šiša Ana. Ajde, ne dolazi. A si nakarno ostavila? Htio sam ne može da budem plavati. Pa bit ću kao malo umano, lepo. Sa strana će biti kratko isti gore. Ti će mi kratko koliko možeš, pa će jedin posto frizer. Ja bit ću ćelo skroz, ali treba se prema, bit će mi boja ovako, bela. Ja se znao će da bude tako. Ne, ja sam mislim da će biti beo, rekao, možeš da malo skratim, to je to. Daj pa nemoj dok sam. Veš. Pa ću makas. Ne makas za to. Čekala sam ovaj trenutak cijel život. Znači, da ne realno. Duša me boli, i srce, i život. Ti sam meni namrniš da pokazam. Ne, ali ja sam meni namrniš, ja sam blank iz korena. Vidi kako mi glava se crvena još. Ja sam iz korena. Pa to će proći. Ajde, idi uz moj telefon, kada će njeno i doći. Češ mi na broj 3. Sad ću ti svi. Ja znam šta je 3, šta je 2. Či samo ideš redom na gore i propadno ovo. A pogledaj da bih preš ulicu. Ja ne mogu stvarno. Kako je to tvoj telefon? Pa, jer on se minja, on se tamo... Ja ne mogu, čekaj. Ne mogu, Ana, srnom, čekaj, čekaj. Čekaj! Gdje si? Ana, zove me. Što? Plašim se. Ali nikad nisam bio kratak, nikad. Od mene, vidi tekle bolje stiče. Zaj, Ćoš. Ej! Babe, babske! Svi smo ovim, Minja! Ovo je trenutak istine, budite mirne.
I se vatim da se ja šišam. Znaš kako je to za mene duša ne bolje? Idemo, ajde. Ne zanima me, šišaj. A moram i ovo? Ne, odavde pa na gore, lepo. Ja, Ana, ne. Čekaj. No. Jesi no? Aaaa! Ja ne mogu ovo. Ana, si normalna. Šta, nemaš šta da radiš sa ovom glasom, gledaj. Ne, pa da mi kažeš da sam ružna, nisam prelep sam. Savršen si. A ne, si normalno što sam šešao ovako, ajde, požel. Ana, lepo ideš od glava. Stefane, sačuvaj da sahranimo. Čekaj, si normalno. Čekaj, ovako ću, lepo ću, gledaj. Ne tako, gledaj, čekaj ovako, okreni se lepo ovako i onda ideš ovako, ajde, šeš ne. Tako da vidi redno, eto to. Polako samo tu i staneš, kad ti više kod se baciš, pa opet. Ana, lepo nabiješ uz glavu. Pa neće, viš. Čim imaš puno kose. Ne makazama kose. Ana, lepo ideš uz glavu. Da, daj mi makaze. Ovako ideš, kakve makaze, ti imaš pojma, ideš makaze. Stala tu samo. Daj ja, pa rekao si meni, ja to želim. Ovo niko živo, znači ovaj video koji nema milijone subici. Ano, ne tako, ne. Katarina, i ovo malo gledaj. To će priznat da mi ošća. Ne, čekaj. Ma daj mi Stefani šta je, bela kupeta. Ja, prezorio sam se. Da ste vi normalni što mi tako šišate? Pa Betine, babske. Ajde se srećem, neki. Ano, nabiješ uz glavu, ga nabiješ. Pa kakaš da neće. Vidiš koliko raste vlako, ovako. Mogu ti je stepljene dugo čko, ovo. Nemam ti, ne znam da šišate pičke. Evo, vidiš, evo. Lele, naši veliki. Evo sam ti kao. E, ne trekuj se, bit ću prelep kad se opremam sad u belo. Meni se mnogo svinje, mogu ne. Ja da ti kao. Čekaj, i ti i Ana je svinja. Ajde, Ana. Ne, Ana, makaj za mene! Ne, Ana! Ne, Ana! Ne, moju kosu! Lakše, bre! Bravo. Ajde, ja si tu mučila. Srce me boli, ne! Ja si je posna, prvo makar sam neka skrati. A nemoj ti se deraš. Zbog snima. Ma boli me uvo, bre. Ošto ne zabavi. Ana, nemoj tako do korena, treba trojke da bude ovo. Kako trojke? Kako ti nije žao da me šišaš tako? Da se ne prankaju, što boli. Ne! Ana, nemoj do korena samo, do gore da ima stošića. Neću, ima. Ne! Neću, a da kako ovo, ko pevac, čekaj. Čekaj, preko dole! Čekaj. Daj ste mi normalni. Ana! Čekaj. Ne! Ana, šiša, baš, nema veći. Stoj, dosta, ne, sad, Ana, ne! Sad mašinicu, budala mi, da šta liči? Daj stan ne odmah, kada se slikamo, stan ne odmah. Stani da mi nabim i ovu glavu već, ajde, šišaj, kaj mašinic, stani, kaj mašinic, kaj mašinic. E, kako sam ide lagano, gledaj. Ajde pa Beti, nabij sad uz glavu to. Uf, rezoja sam se. Ana, ne tako, znaš kako, Ana, ali... Ja! Čekaj, Ana, polako, razumeš? Kako ti sada stala zvan da me šiša? Ja, Anđu. Moram sad da se šišaš. Moram da nas šiša ne znači. Prvo treba... Prvo stavi prelijev. Ja ću se ubio sa vama. Ana, ti si kriva! Isuka. Dođi, Đanđe ovde, daj ja ću da mu ovo skratim. Kako ste glupi? Evo ti, ovo je druga. Ajde, drži ovo. Daj mi, ja ću da. Šišete, najde, Ana, drži ti, ti sam morana, polako, polako. Minja, polako! Minja. Polako, polako. Jadno je to. Jadno sam ja! Najde troj, broj tri, znaš što? Jesam. Ajde, polako sad. Uuu, oči, ja stim. Izvoli. Kako se opali? Tako. Đanđela, idi oko, po nas sve. Stala iza, niko se ne vidi. Dobro. Nabiješ u glavu. Jao, ne. Ali je to ne. Ne, ovo je rađe. Ova mašinica se isključila. Prazno. Polako, bre, šta si igrati sa mnom? Znači, idio... E, tako, odgledalo sve, to je to. Šta si igra? Ne, ništa. Šta bi nešto boli?
Ne valja, bolje ovo što nisi štamčiš. Ovo ništa ne radim. Ajde, samo lepo idi redom, Ana, nemoj praviš rupe. Ne pravim. Nabiješ u glavu? Ne, ali ide ovako, va. Odavde, gledaj, odavde viška gore. Pa neće biti više. E, biće mi nastavak. Ne, neće ti zbog nastavka. Pa ti je nastavak takav. Nabij ga uzdrav. Ovako, tako. Nabiješ ga i to ovako ideš. E, to, to. Vidiš neko je dobro. Aaaa, postala prizreka. Upropasit ću te, ej. Dođeš ti u moje ruke. Ja, izmijem. Ali ja sam ćeo. Samo ćeo saprvo. Baš ko boli izmijem. Sve mi rane u glavi od ovog. A? I meni. Sada boli. Nije, bit ću siv bre, šta mi je? Ja nešto mnogo boli, ali imam rane po glavi sad, jel imam kule? Pogledaj, imam 100%. Imam 100%. Imaš ovdje jedan? Da, da, potpuno pozitivno. E, ali neki sa strane, hoćeš ili još prati? To ću da. To ću ja, to ću ta frizerka. Zove Johnny-a. Sad odmah, imaš igu bre. Johnny su? Da, Johnny. Da. Kuhara? Da. Nije ovdje? Odije se što god mi nije sad. Dođi odavde, hvala bre, Anđela, odavde je taj profil mi bolje, znači. Ljudi, ja stvarno ne znam što da kažem, ova Ana me upropasti ceo! Pa Betina, ovo ti je... Lepo sličiš, ali šta hoćeš? Ovo ti je bukvalno za sve prank, ali bukvalno. Bukvalno za sve. Je ti drago? Da, da živim mi drago. Mislim, sad mi malo žališ da si mi onako sad. Ana je loši se, ja još snimam se, ljudi ja radim pesmu i ja neću vas snimat spod. Biću lep, vidiš šta kad se sredim, posle, bit će kao Maluma. A što nek si šiša, eee? Od ovo lepo. Još i namo čupaš, kada mi nešto nabiješ? Ovo je trenutak godine, ja tu nikad u životu, ja u životu nikada nisam imao kratku kosu. Znači, ovo je smrt za mene. Idi okolo sad, s druge strane sve. To dobro, dobro. Lepo, dobro. Pa neće više, neće više. Da, samo svuda moraš to jednako da budeš. Čuva pa razpizi. Na ljubo. Aaaa, bujsa! Kao neki zatvorenik. Stvarno. Nisam, Ana, bit ću sivi. Nisi, najbolji da mi na svijet uređu za tebe. Snimaj nju kad pričaš, šta znam, meni snimaš? Ne, ja jedem. Ja me jedem. Znaš što vići? A pogledaj, viš, ovako sam seksi, samo sam sredio sa strane. Isplači se, bit će ti lakše. Ja već raz plačem, bukvalno, što ne boje, pa već ja ne pa. Da, da. Bit ću ja spavati i dvoje drugi stupno roš. Razumeš? Ti se malo plamo znaš što hoćeš bolje, da se skine. To će biti savršen prank. Znaš, to je to, pa je, sve sam to rekao. Ne znaš što ovo nešto skine. Skratim ovo sa strane i farbam se u sivo. I idem kod frizerke da me normalno sredi, tako da ja ne znam što da vam kažem. Lajkujte ovo, znači ovo bukvalno, Jona, bežim iz kadra, nemoj mi stvariš, molim. Vidiš, ti si izbacila video? Ja sam. Ana izbacila novi video koji ste obavezno da gledate jer je savršen. Da gledate Ana 24 sata u vezi, to će biti. Evo, vidiš, Ana, odmah drug način kad kratimo ovo sa strane. Imaš pravo ovo. Jel se mnogo vidio, ne? Da. To je ranice više. Ne vidi ga to će poslije. Gdje buba? Čije? Smeni se! O Bože, ljudi. Ne meni slušano, ne uhvatiš. Ovdje mi je opala malo kose. To ste mi još išao, jesi to poslije? Ja. Upropastila si me. Ovo je bukvalno nije clickbait. Ovo neće biti clickbait. Klik bet, nego ceo kraj, mogu da pobjede. Malo sam samo malo, vidim. Evo je moja kosa. Ali njemu lepo stoji. Užas. Znači, šta bre lepo stoji, meni pre lepo stoji. Jel hoćeš sad... I ona mi nađe sad farbu i trčim kod frizera, pošto me čeka, ubit će me ako nek. Kupamo svuda maže najbrži. Faca. Znači, faca, kod me neko tuko, ceo dom. Lako bre. Još ko peče, požuri bre, ovo je siva. Mora brzo, brzo će primiti. Idu dole sve, nemoj kvađa ovo sve.
Kaća ti ima za perikosu. Pazi, sad će na ramom tu, gdje ti je iza. Da, daj mi ti uzmi me, hladi me. Požuri, hladi me. Pazi, sad će na ovo ramo. Sudra. Ajde. Ajde, onda mi uđeš u mene, polako, ti izdaleka. Sudbino je, kako te samo volih ja, znaš ona, kako te samo ljubih, od usana do stopala. Sudbino je, kako te samo ljubih ja, nemoj se sviđaš. Sad sam završio kod pravog frizera, tako da se šišam, jao, mnogo sam čudan. Nemojte pišite komentare da sam gadan, da sam ružan, nikako. Znači, tešite me, kao prelepci, da. To me Johnny. Kao prelepci, da. To me Johnny natero. Ovo je što se šeće ovdje. Što ima kosu. A ne ja.